E, dobar dan. Sad ćemo vam pokazati kako se dere Ivan čaj. Dere se veoma lako. Ima dosta snimaka na ruskom. Probasimo da postavimo prvi snimak na srpskom jeziku na YouTube. Evo, jednostavno, uhvati se gore, rukom za dole se povlači. Ja vodim računa da ne oštetim cvetove i da ne idem do kraja, ipak da biljka preživi. Evo, tako, idemo za dole. Možeš da priđeš bliže da... Evo, jednostavno. U drugoj fazi listove smo malo prostrli po ovoj ceradi da bi se, ako se eventualno nalazi neki insekat tu među njima, da se to samo od sebe raziđe, jer meso se potkrade, ne možemo sve da vidimo. I pošto je to malo odstojalo, sad sledi pakovanje u teglama. Treba lepo da se spakuje i da se sabije, da se sav vazduh, koliko je to moguće, odstrani iz tegle. Znači, jednostavno, pogleda se, čisto je, stavljamo u teglu. Gledao sam na jednom, ima ga na YouTube-u, na jednom ruskom videozapisu. Čovjek jednostavno tako stavljao, ja gledam ono u tegli, ovako idu insekti unutra, baš ono što te nema. I pauci, i mravi, i gušteri, i kako kaže onaj mali, i hajkule, i ajkule. Znači evo, stavljamo listove u teglu i zbijamo, kao silaža kad se pravi ovaj. Vazduh mora da se odstrani, koliko je to moguće. Naravno, ne možemo vakum da napravimo neki, ali... Eto, zbijamo, da bude maltene list uz list. A da objasnimo šta se zapravo radi. Da bi se dobio ovaj čaj pre sušenja, potrebno je da sve ovi listovi prođu kroz dve fermentacije. Ovo će biti prva fermentacija. Evo nas sada, posle fermentacije koja se odvijala u tegli, pogledajte kako je ovde sivo, a na vrhu zeleno. Ovo ćemo da preskočimo. Da je bilo toplije vreme, bilo bi još više sivih listova. Znači, trebaju nam samo sivi listovi. Ovo dole je sve sivo. Tu se osjeća već miris malo kao da je na kiselo. Ovo je tež da se izvadi. I sad ovo mesimo. Vidite kako izgleda list. Je možda čak mogao još malo da odstoji. I šta sad radimo? Znači, mesimo kao klasično testo. S tim što treba što češće da se ovo ovako rasturi, ove grudice da se rašire. I mesimo. Dodat ću još malo. Evo nas sada u fazi pripreme čaja kad imamo ovaj proces koji je najteži. Treba mesiti i to je otprilike posle 10 minuta dobija se ovo. Možeš malo da rasturiš sa to, Zdravko? Znači, i to stalno treba se rastrese, da se razdvajaju te grumuljice, jer njih je nemoguće umesiti. One su kompaktne. Više vremena malo ne čovjek gubi na tom rastresanju, razdvajanju grumuljica, nego na mešanju, mesenju. I to je, ja mislim da je gotovo još malo. Ovo bi bio na kraju neki finalni proizvod. Eto, to je to. To treba da dobijemo. Znači, ovo sad što dobijemo. Što Zdravko mesi. To je to tu. Potiče odavde. Treba da se, da prođe drugu fazu fermentacije. I treba da miruje od 5 pa do 30 sati. Ako hoćete blaži čaj, znači 5 sati, ako hoćete jači čaj, 30, pa može i preko 30. Ja sam probao jedno i drugo i taj jaki čaj je baš jak. Više mi je odgovarao blaži čaj. To je sad spremno za drugu fazu fermentacije. Znači, nisam čini mi se naglasio koliko se mesi. Otprilike oko 7-8 minuta, pa naviše...
S tim što bitno je da pri kraju to pusti neku tečnost koja je između ulja i vode. Niti je voda, niti je ulje. I evo nas, čekali smo nekde otprilike 12 sati. Ali koliko otprilike, malo možda 13 sati da se ovo fermentiše, da prođe ta druga fermentacija. To je to drugo vrenje ili drugo odvajanje prostih supstanci složene, šta je već fermentacija. I evo nas ovo, počinje malo kao neki kiselkasti miris, ne baš mnogo napadan, ali eto tu je, primećuje se. Znači gotovo je, spremno je za sušenje. Pre sušenja naravno izrezat ćemo da bi se to lakše osušilo, da bi se posle lakše pripremalo. Na jednom ruskom sajtu sam vidio da se najbolje da se reže sa keramičkim nožem, znači ako možete izbegnite metalni nož, ovo je nešto između pola. E, onda uzmemo, napravimo kako to nama odgovara ili vama, i za rezanje, i onda krenemo samo sa rezanjem. Ovo je sada već lakši deo posla. Evo, reže se kao salama. Tako. Onda ću to da ispregnem. I sledeći. Sada širimo ovaj čaj koji smo seckali, treba da se suši. Naravno, najidealnije mjesto za sušenje je vani, i to da bude oblačno i da bude promaja, na primjer, neki takvi uslovi. Međutim, vani pada kiša i morat ćemo da sačekamo da prestane kiša pa da iznesemo vani. Znači, to se ovako. Rasturi. Ovo koje smo pre rasturali, promešamo. To je to. Idemo dalje da završimo sa rezanjem, a onda ćemo da ostavimo to da se suši. To je ono što smo dobili branjem, fermentacijom, prvom i drugom, taj čaj. Još malo da se prosuši. Ja sam to izneo vani. Malo na sunce, u stvari više nema sunca nego što ima, jer ne volim direktno na sunce da bude. Mada da vam kažem, ima i na ruskim sajtovima i moj kum, koji je Rus, živi u Oslu. On to suši u rerni na temperaturi do 80 stepeni. Tako da možda u nekoj varijanti sunce nije opasno, recimo ako je neizbežno. I evo šta sam još na kraju htio da kažem, u najkraćim crtama, najkraćim crtama. Ruski čaj na srpski način u Norveškoj. Eto, to je to. Super. Onda ćeš da prestaneš da snimaš. Kapiraš? Znači, kad uradim ovako, prestaneš da snimaš. Okej. Čekaj. Može? Može. Ajde. Kaže 3-4. 3-4 sad.